Završiše se i kampanja izbori. Doduše, za ove koji pobeđuju, kako kažu, kampanja traje svaki dan čitave godine, ali bar odmaramo od ove desetorice. Sve su svetske novinske agencije pod oznakom hitno prenele ubedljivu pobedu predsjedničkog kandidata vladajuće koalicije. Slavila je Srbija. Kad kažem Srbija, mislim i na obe naše autonomne pokrajine. Ima i onih koji nisu slavili, nego su 2 miliona glasača koji su poverenje dali Vučiću nazivali kretenima, ludacima, debilima, bolesnicima. A prateći njihov rad, dvomim se između dve stvari. Da li im je šifra F20 ili F22? Za šifru F smo svi čuli. E sad, ova 20 je šizofrenija ili mladalačko ludilo koje nažalost ne prestaje. A ova 22 mi se možda i više sviđa. Ona označava paranoju. Znate ono, neko ih prati, prisluškuje, proganja, preti, ugrožava, zlostavlja. Sve neko protiv njih i na njihovu štetu radi. E, ti su gadni. Ne daj Bože da uletiš u taj začarani krug, pojedete njihov F. Znači, držite oči otvorene i bežite od jadikovanja sam protiv svih. E dobro, to smo apsolvirali. A sada se vratimo na ove izbore i na reakciju svetskih zvaničnika. Dakle, svi su pod oznakom hitno preneli nezvanične, ali realno nedostižne rezultate prvoplasiranog. Međutim, većina naših medija imala je bitniju temu. A to je da pored Vučića na objavljivanju pobede nije stajao Gašić. Znači, usledili su raznorazni ogavni komentari tipa Vučić ne veruje Gašiću, pustio ga je niz vodu. Sudeći po maločas spomenutim šiframa, paranoja koja je izazvala komentare dostigla je vrhunac, jer svako iz svog ugla i iskustva donosi zaključke. I trajalo je to neko vreme. Do trenutka kada je novi šef države izjavio da ne ide kući dok bata ne stigne u stranačke prostorije u Beogradu. Onda šuš. Hitno se brišu statusi i komentari. A batu dočekuje Vučić i talambasi. Nešto posle 3 sata po ponoći. Dragi naši F-ovci, vi koji zdušno podržavate drpose i politiku onih koji su pokušali i delimično uspeli da nam državu unište načisto, Srbija i Kruševac su rekli svoje. Možete da mrzite, vređate, pljujete i psujete. Šifra F vam ostaje. A građanima Kruševca ostaje vera i nada da će ponovo imati ministra čarapana srpska vlada. E sad razmislite o svojim F šiframa. Volim ove novinarke koje ovako lako kleknu.